Erik Knight, Lesi se vraća kući. 11. glava. Borba za opstanak. Prva 4 dana Lesi je putovala bez prekida. Odmarala se kratko, samo noću. Njena žutnja da stigne na jug bila je kao groznica i ništa je nije moglo odvratiti od toga. Ali, 5. dana ova tegoba poče uznemiravati njena čula. Bila je to glad. Odluka da krene na put uspela je s početka da je zatoli, ali sada to postade neizdržljivo. Bez pomuke pronalazila je reku da bi ugasila žeđ, ali pitanje hrane nije nikada postojalo u njenom životu. Od njenog najranijeg sećanja, briga o hrani nije bila njena dužnost. U određeno vreme čovek joj je donosio hranu u čini. Brižljivo su je učili da je to njena porcija i da ne sme dirati hranu s kakvog drugog mesta. Godinama su je učili tome. Briga za hranu, dakle, nije bila njena dužnost, jer se za to čovek starao. Ali sada, odjednom, čitavo to vežbanje i sve te navike njena života pokazaše se beskorisnim. Ovde nije bilo čoveka da svako popodne stavi pred nju činiju sa jelo. Pa ipak se ova divna životinja morala priviknuti na nov način života. I Lesi je pronašla taj način. Ona naravno nije o tome razmišljala kao što bi to čovek učinio. Čovek ima maštu, pa može i predvideti događaje i pre nego što se oni pojave. Psi, međutim, to ne mogu i zato i događaj uvek iznenade, tako da se oni moraju snalaziti kako najbolje znaju i umeju. Kako je Lesi rešila to novo pitanje? Ona nije imala čoveči mozak da bi o tome mogla rasuđivati. Ona nije mogla ni zasnivati svoje postupke na iskustvima drugih, kao što to ljudi čine. Naprimer, dete nema potrebe izlagati se raznim opasnostima da bi steklo sobstvena iskustva u životu i da bi tako došlo do izvesnih zaključaka. Na osnovu svojih već ranije stečenih iskustava, roditelji i druge starije osobe mogu ga uvek poučiti kako bi rešenje bilo najbolje u izvesnom slučaju. Ali nijedna životinja nije u stanju stečena znanja preneti svojim mladuncima. Svaka je životinja primorana sačekati nove događaje tako kao da se nešto slično nikada nije dogodilo nijednoj životinji na svetu. Kako bi onda Lesi mogla samu sebe naučiti da se hrani? Ona je imala jednu sposobnost, svojstvenu u ostalom svim životinjama, sposobnost koju je možda nekada i čovek imao, mada je sada više nema. Instinkt. Instinktom i na osnovu sopstvenih iskustava životinje uspevaju naći rešenja do kojih čovek dolazi samo razmišljanjem. Ono što je Lesi svakodnevno gonilo napred jednim određenim pravcem bio je instinkt, a ranija iskustva, međutim, učila su je da sa ljudima bude na oprezu. 5 dana je već išla, hitajući što je brže mogla, ali čula su je sad već počela opominjati. Ona zastade na jednoj poluugaženoj putanji kojom životinje idu kroz divlju pustaru. Stajala je kao prikovana. Njene oči i uši
tražile su neke znake i tragove, tako malo vidljive da ju čovek ne bi uopšte ni opazio. Čulo mirisa je bilo prvo koje je tu zagonetku rešilo. Bio je to topao i jak miris, miris hrane. Po navici iz svoga svakodnevnog života, Lesi bi otišla sasvim slobodno da tu hranu uzme, ali je instinkt postao jači od navike. Ona se zguri i poče puzati uz vetar po mirisu. Kretala se lagano kroz pustaru, prilazeći sve bliže i bliže. Odjednom, ona vide na stazi ono što je po mirisu već ranije osetila. Ni stazu, vijugajući kao zmija, spuštala se jedna lasica. Glava joj je bila visoko uzdignuta, a za sobom je vukla telo jednog kunića, koga tek što je bila ubila. Kunić je bio mnogo veći od nje, ali ga je njegov snažni ubica vukao neobično spretno. Lasičina čula su takođe osetila opasnost i ona se spremi za odbranu. Ispusti plen i okrete se da bi se mogla odupreti opasnosti. Njeni oštre beli zubi zablistaše i ona ispusti oštar krik, krik besa. Lesi spusti nisko glavu i zagleda se u nju. Nikada još ne beše videla takvu životinju. U njoj nije ni bilo onog osjećanja što ga imaju jazavičari, koji na sve vrste glodara naleću brže nego što bi čovek i pomislio. Ona je bila pas za rad, miran, ali je sada instinkt u njoj nadjačao. Dlaka na leđima joj se lagano poče dizati, usta joj se otvoriše i ona pokaza zube. Uši je povila unatrag, a stražnje šape skupi ispod sebe. I u trenutku kada Lesi skoči, lasica kao da oseti pravi čas, izvi se u stranu. Munjevitom brzinom produži provlačiti se kroz korov kojim je pustara bila obrasla. Išla je bez šuma, ali brzo, kao voda kad teče. Lesi se obrtala i tražila je, mada su joj čula vukla nečem drugom, toplo mirisu krvi od kunića koji je ležao na putanji. Posmatrala ga je dugo. Zatim mu se približi, pognuši oprezno glavu kako bi svakog trenutka mogla odskočiti. Osećala je topao miris krvi, ali i miris lasice ne beše još iščezao. Oprezno je primicala njušku sve bliže, dok se nije dotakla ubijenog plena. Tada se trže i poče obilaziti oko njega. Zatim mu priđe još bliže, saže glavu i podiže divljač. A onda, uzdignute glave, čekaše. Izgledalo je kao da je u toj pustari daleko od svakog ljudskog stvora očekivala iznenadni zov svoga gospodara. Ne, Lesi, ostavi to, ostavi to. Ali ništa nije čula. Stajala je tako neodlučno pola minute, a tada nestade tog osjećaja i ona, ponevši kunića, krenu dalje. Idući tako, obrtala se čas levo, čas desno. Onda spazi ono što je i tražila, gust korov koji joj je pružao neku vrstu skloništa. Prišla je i uvukla se unutra. Namestivši se tako da se može zaštititi sa tri strane. Zatim leže na zemlju i spusti kunića pored sebe. Omirisa ga opet. Mirisao je dobro. Bila je to zaista hrana. Tom prilikom se obogatila još jednim novim iskustvom.
Pošto je upoznala miris kunića, instinkt joj je rekao sve ostalo. Na daljem putovanju, kad god je njen nos nanjuši u blizinu kakvog plena, vrebala je, trčala, lovila i jela. To je u ostalom bio zakon prirode. Ona nije ubijala nemilosrdno kao što to čovek čini. Ubijala je samo radi samoodržanja. Hrana joj je bila potrebna da bi se mogla održati u životu. To je bilo sve. Ovde nije bilo očiju koje bi se brižljivo starale o Lesi, vodile računa o njenoj težini, posmatrale boju njenih desni i njene dlake. Nije bilo nikoga ko bi mogao reći: omršavila je nekoliko funti, da joj više goveđe džigerice za ručak. Nekako teško diše, bit će bolje da joj damo činiju mleka ujutru. Možeš joj umutiti i jedno jaje ako bude htela. Ne sviđa mi se boja njenih desni. Mislim da bi bilo potrebno davati joj svakodnevno po jednu kašiku ribljeg zejtina. Od toga će se popraviti. Sada je ta pažnja nedostajala ovom veličanstvenom psu koji je uvek ležao po udobnim štenarama. Sada je bio mršav, upalih bokova, prljave dlake, izgreben, račerupanih slabina i repa. Ali zato što je bio uvek dobro negovan, on nije nikad znao za bolest. I rezultat te dugogodišnje nege sad se mogao dobro uočiti. Njegov organizam je bio čvrsnuo, mišići su mu bili snažni i nosili su ga stalno, svakoga dana, milju za miljom, napred. Srce Lesino je bilo hrabro, a instinkt ju je vodio pouzdano. Ona je iz dana u dan išla na jug, kroz paprat i stepu, preko brda i ravnica, preko reka i šuma, uvek istrajno i uvek samo na jug.